utiske. Ovo su bili ovi nezavisni utisci posle predstave odmah. Pa lep uspeh. Pa, ja mislim... Malo bliže mikrofon, samo da vas čujemo. Sudeći po publici i sve ono što sam ja doživela na toj premijeri i posle premijere, mislim da je stvarno bila uspešna. Cijela vaša porodica je umetnička, pozorišna, ali ženski deo publike je radio na ovoj predstavi. Vi izvodite, a ćerka režira. Da, eto, došlo i to vreme da mama malo sluša ćerku ovog puta. Vidim da je to uspešno bilo i da se dopalo ljudima u Šapcu, premijera je bila u Šapcu, ali čuo sam da će biti predstava i u Beogradu, je li tako? Jeste, premijera je bila preksinoć u Šapcu, a beogradska premijera se očekuje naredne subote u Beogradu. I dobro, to je priča o jednoj srpskoj ženi koja je na sve spremna. Pa ja mislim da sve žene, ali zapravo i sve porodice i svi muškarci u ovoj priči mogu da se pronađu, bar u nekim segmentima. To su neki zajednički problemi koji imaju svi porodični ljudi u braku, neko više, neko manje, ali urađeni, Bogdanka to radi na jedan duhovit, samo njoj svojstven način. Bogdanka je nađa u predstavi, ali tako, dobro. Šta muški deo publike radi, uživa, gleda i gleda kako se žene muče, a? Pa, žele, prvi put smo bili sa druge strane, što kažu, mislim, lepo, sediš, uživaš, očekaš premijeru, popiješ pićence, završi se aplauz, presrećan si, jel? I onda čujete ovakve komentare. Da, jer vrhunac karijere jednog glumca, sina je, kada gleda svoju majku glumicu, da pravi svoj jubilej i da to radi sjajno. Je li ovo bila prva monodrama, je li tako? Najprije je napisala monodramu i igra u monodrami, a meni je ponudila da je režiram. Ja sam rekao, ja sam radio preko 100 tih predstava, ali imam mlađeg, boljeg reditelja. Pa da znate da ste upravo, moram da naplavu. Sigurno. Mlađeg, boljeg reditelja. I to sam priznao i posle premijere sam to rekao, ćero, blago meni, napravio sam dobrog reditelja. Mnogo vas hvale, Nađa. Hajde vidimo još jedan deo, izvolite. Molim jedan aplauz kao podršku za jedan deo iz predstave. Pa nema ti bre ništa lepše od naše seoske svadbe. Joj, joj kad kolo zaigra. Cojle, manojle, dige, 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 dera, dojle. Cojle, manojle, dige, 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 dera, dojle. Nema mi ga, nema, pa nema. A meni se jadnoj pridrema. Dige, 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 joo, muzika trešti sve brže, pa brže, pa još brže. A tako ja igram sve brže, pa brže, pa najbrže. I tako izdržim sve do kraja, a srce mi udara. Hoće da iskoči, ali ne dam se. Cojle, manojle, dige, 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 dera, dojle. Cojle, manojle. Naša gošća, glumica Nađa Rodić, pozdravite aplauzom. U četvrtak je imala premijeru svoje prve monodrame u režiji njene ćerke u Šapcu, naredne subote u Beogradu. Nađa, da vidimo još jedan delić iz ove monodrame. Ne mogu sa njime, ne mogu ni bez njega. Tako, molim, jedan aplauz još. Cura bere cveće, a dragi je neće. Cura bere cveće, a dragi je neće. On je majko Bekrija, Bekrija i Delija. On mi je majko sve. He, moj čovjek, malo, malo, pa dođe kući pijan. I onda samo kuka, jo, mene majko moja, boli me glava, ženo, pomagaj. Ja kažem, i treba da te boli luda glavo kad pameti nemaš. Jo, Bogdanka, što si takva, celom svetu pomažeš, a meni nećeš. E, učuti tu pijanduro jedna. Joj, molim te, pomagaj, ženo. E, dosetim se ja kako ću da mu pomognem. Dovatim flašu sa rakijom i kažem,
evo ti papi, dogod se ne usereš. Kaže, nemoj, molim te, skloni mi je s očiju, ni miris ne mogu da je podnesem. Jebem ti rakiju i ko je izmisli. A, tako, znači, jeli, sad ti je rakija kriva. Što piješ onda, pak suze jedan kad ti škodi. Neću više da pijem nikada. Ja, da, da. Znate ono, Zarek ima jedna lepa... Eto je, zarekla se svinja da ne jede. Da, da, da. Da, oprostite, govna. Dobro, ali da vam kažem. Može, može, taj aplauz jači, slobodno.